Kako je? Pokažem mi Bright. Postavit ću ga možda u video. Ja moram da ga privatujem. Neću vam pokažem ništa. Postavit ću ga možda u nedelju, ponedeljak. Ovaj, da. I samo ću reći da sam ga snimala danas. Nedelju, ponedeljak. Ovaj, da. I gde? I samo ću reći da... Ićete provaliti. Sam ga snimala danas. Ovaj, dokadam, da, ja sam bila sa vam u Veru sada. I sad će moja mama se vrati... Rekla sam moja... Sad će moja mama se vrati... To je sad, za sad vremena. Će se vrati od frizera i onda ćemo da ručamo. Neće da dođe deda mraz. I onda... se zove... Ovaj description sam translatovala, ima ovaj translation. Piše original language in translate into. I sve sam. Sve sam translatovala sama. Spavam. Uzet ću ključ. Na ovom. Ovo je za zirke. Mora duvanje, balon sa duza ovoga. Mm-hmm. Kišanje, ja kupila ne. Ti kupila ne, kišanje ono. Za Miru nema ništa. Pa ima. Pogledaj, ja sam dobila više. Ali za ove gomile ovdje. Nema veze. Ajde, osvori treći paket. A ne, ajde ovaj veliki. Uuuu! Ajde! Jeeeeee! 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 Ljubinke! Jeeeeee! To je za tvoj nosić, pored! Deda Mraz, sve zna. Deda Mraz, sve! Ovo je Deda Mraz studirao naše navike. Ako mi nije kupio kutlaču... Vas izdas? Vas izdas? Aaa, nije kutlaču. Ovo je da u ovoj godini budem cici nici. Wow! Mečica za cici nici. A šta, parfem? A ovo mi je parfem za kola. Tražila sam mali. Samo nema parfem za kola. Kako da sam raznao? Gledam tebe, pogledaj. Vidiš da sam dobio. Nije, ja sam imao 3 litra toga, ali... Nekad sam imao 3 litra. Kog? Hermesa. Milkice, milkice. Roberto Cavalli. Vas iz das. Čekaj. Šta je ovo? Ovo je parfem? Dobila je tanjir. Ja, tanjirko. Dobro. Pa no, babi ništa nije dobio. Sirotinja. E, ovo je parfem. Daj mu, babi, parfem. Daj to. Neka odeća, jao! Pogodio je brojeve. Ali nisi dobila better than sex, jao! Šta je ovo? Pa nije to ni poželjala. Sam, djavo. To sam ja poželjala. Šta je ovo? Samo! Uuuu, bela košuljka! Aljima! Da budete, budi bila pandurka, je mora belo košulje na nas. E, mama, aj mi spakuj. Ne pipaj panu jedan. Aj mi spakuj. Ne, to kad je neko drugarija. A probat ću posle. Moraš da je probaš. Mole, srećko, join the video. Idemo! Ne, moj! Da je mole, srećko pristupi ovaj video. Ja preko mega pro. Windows, ne, Windows phone. On Windows phone. Što ne smarač? Iuuu! Nemoj! Šta? Konicimo. Jej! Pan! Nisam znala da sam ekstra small, ali sve jedno. A nije znao on to. Vrati mami kutiju dima. On zna tvoje... Nemo. On zna tvoje mere. Zavratno kad je video model... Nikom nije što sajde. Aj mi on otvori ovo ću vidim šta je to. A, a ovaj... Nemo. Kutiju. Super. Super imić. Matte lipsticks. Silvers. Matte lipsticks. E, ovo ne mogu da prenesem sam gore. Ja ti ne prenosim. Pa to je sve samo tvoje, a? Nisam. Što je bio, bit će najbolje. Ne vidim, ja ne vidim sve. Daću tebi jedan kanal. Daj nam jedan kanal. Jedan kanal.
Čekaj da ga isečem da ti dakle. Ajde, sve izvadim. Wow. Da, već se kod da snimam video, a znam da ga ne snimam. Već snimam vlog. Ako čujete nešto u pozadini, to je video koji slušam. To je zgledam dok se spremam. Inače se zove 99.99 Science Store Products Testing Christmas Edition Milana Coco. Coco. Sad ću da se spremam i da vam pokažem kako se spremam. Tako, čekaj, malo da okrenem. Zašto ću bujamo. I da. Pa, hajde da počnemo odmah. We are done with it. My makeup is so simple, you know, simply. Zašto je osvjetljenje? Da, ovo je toilet butter. A šta radiš? Snimam. Za? Za vlog. A, niću moj načele. Ne, ja sam inače zavezila kosu vrućim. Zašto imaš eyeliner? A? Zašto imaš eyeliner? Zašto mi je bilo dosadno da sam ga stavila? Kako ne razumeš? Ona se bolje. Iva je lako vi, ali nemaš neki drugi? Imam. Pa donesi, šta je ovo? Šta brite svi ima? Ovo je sve što je sila. Gledamo kada će nova godina, za pola sata. Kakav je tvoj lako vidimo? Milin je najlepši. Dobar, tvoj? Ma, moj! Ne lakiraj Saru! Saru, propasit ćeš sve! Saru ne zna inače da lakira nokti. Znam! Nije nikad ništa gotovo, bre. Dobar je i ovaj kod. Saru, ne lakiraj više. Možda staviš mi like. Ona je mnogo uzbuđena. I ona je isto. Ne, ti je sve jedno. Mila, da, mi je ono sve jedno. Da li će da spava ili da li na ovaj, ne? Jako ovo sam srećna? I šta je postiglo sada? Ništa uzbuđenje. Nije i srećna nova godina. Saro? Srećna nova godina. Idemo da vidimo Snapchat pun, verovatno. Čekaj. Od sumraka do svitanja živim ko car do zadnjeg dukata. Znaju svi da ne žel... Sar, ispalila si me. Ispalila me. Aj, nemoj ti da mi se reći. Udata. Samo što lupi. Znači, pola jedan ništa se neče uopšte. Ono, u 12 i koliko, 3... U 23, 22, ono, ponekako, ono, na južnom polu se čuje. Šta ti, Sara, imaš da izjaviš u novu godinu? A telefon je brazan. Ja sam došla sa punjačem. Da, ali meni je hladno. Ja punjačem je prazan. To je jednom kada nešto mi pričamo kao, ja pogledaj kako je lijepo nebo i tako nešto, jedna kao kaže, da, ali meni je hladno. Kao je, kako je? Vi kako je too bright? Ko? Kao, hashtag, no filter. Prirodno. Hashtag, kako se kaže, prirodno svetlo. Čekaj. Lol. Good night everyone, see you tomorrow. I da, srećna nova godina svima. Vidimo se sutra, ja ću sad idem da spavam, jer mi se spava. I da, stva,
Srećna nova godina, srećni praznici, šta već. Goodbye. I da, lep mi je lak. Goodbye.